Pozdrav svima! Jedan mi se pomogao, jedan je dobro. Pošto nas je gužva, ima nas jako puno, možda će doći do nekog razilaženja. Znači, molim vas, samo gledajte da uvek imate nekog ispred i nekog iza sebe. Ako se slučajno desi da nema nikoga, stanite na mesto, neko će doći, a Milenko će nešto reći o ovoj stazi. Evo ovako, danas ćemo preći negde oko 15 km, krećemo odavde sa Jabuke. Tu je jedna divlja jabuka po kojoj je ovo i dobilo mesto ime. Tu je mesto odakle je krenula 8. Vojvođanska brigada. Odavde krećemo, idemo ka manastiru Bešenovo. Manastir Bešenovo je sad već izgrađen, pre 5 godina nije bilo ništa, sad je izgrađen. Posveđen je svetim arhanđelima Gavrilu i Mihajlu. Pre manastira ćemo svratiti do spomenika Pinkiju. To je mesto gde je poginuo Pinki. Posle toga idemo do manastira Mala Remeta. Manastir Mala Remeta je posvećen pokrovu Presvete Bogorodice. Posle Male Remete idemo do manastira, odnosno idemo do izvora vode Jazak. Odatle idemo u manastir Jazak. To je manastir koji je novi manastir, stari manastir se nalazi 2 km iznad. Taj stari manastir je, mislim, bio posvećen Vavedenju, a ovaj novi manastir je posvećen silasku svetih duhova, Svetog Duha. Tu ćemo se opet malo zadržati, posle toga idemo preko Grbe, penjemo, idemo evropskim pešačkim putem do Vrdnika i do manastira Vrdnik. Manastir Vrdnik je, nekad se zove i Nova Ravanica, zato što su tu bili monasi iz manastira Ravanice iz Srbije. Oni su tu doneli mošti svetog cara Lazara. Te mošti su nošene posle seobe Srba. Nošene su čak gore do iznad Pešte, do ovoga Sent Andreje. Tamo su bile položene nekoliko godina, onda su posle vraćene i donete su ovde u Ravanicu. Krugu manastira se nalazi i spomenik Milici Stojadinović, Srpkinji, pesnikinji, koja je tu živela u Vrdniku. To je to. To je staza. Sad izbliže.
Najuži kanjon koji Decimi, da. Voda vam je lepo. Da ti ode u pjenu moj. opere. Da niste sportače. Kamen koji je sačuvan od starog manastira koji je ovde bombardovan i on je ovde totalno razrušen do temelja. Nek bude sretna ekskurzija. Hvala lepo. Ti se pretežno držiš svoga društva Tačno. i dobro se osjećaš, Tačno. ali veruj mi na reč da postoji u duž cele kolone svaka osoba s kojom možeš da i razmeniš par reči. To je tako. Verujem i razmenila sam. Kaži ti meni utiske, tvoje prve utiske, obzirom da si Prvi put. i Pa šta da kažem, ispunilo je sva moje očekivanja. Negdje sam od drugarica znala prilike čemu mogu da se nadam i ovo je to i više od toga. Mislim, baš nas je sve poslužilo i vreme i dobro društvo, prelepi predeli, dobra atmosfera, mislim, nemam primjedbe. Doći će i drugi put. Boško Palkovljević, Partizansko Pinki. Mislim da je jedan od prvih proglašen za narodnog heroja 43. godine. A poginuo je 10. juna 42. 42. poginuo. Do sunca. Navravan srin, što bi rekli. Dobar dan. Manastiru? 15 minuta. Sirni psi. Padao je tako veliko.
privatan put. A videla si me na spisu? Naše naranđaste pčelice na vodi. Nemoj vas mehanika. Kad je uzbrdo, ja ćutim. To bi ono kad tresem ko ono, tako je ovaj, kada se ne dočanem, tako je. Možemo da se grisimo. Da, upravno otvorim što? Ne. Dobro. Jedino što sam se nasmijala, znači ona pucam i sad žena je recimo dušno brata. Orošeni pčelom. Kilometar i 800. Ima ide. Dobro, ima će biti.
Prešli smo ukupno 16 km na 4. manastirskoj transverzali, a kao da je bilo 5. Imali smo divan dan, možda najlepši dan do kraja sezone. Očekujemo sledeće akcije, akciju iznenađenja uskoro. Radujem se što sam deo Poželi želju i nadam se da ćemo i dalje uživati kao i sad. Danas smo izvršili jednu dosta dobru akciju. Obišli smo 4 manastira, bila je velika grupa, bilo nas je oko 110 u grupi. Vreme je bilo lepo, svi su zadovoljni. Obišli smo manastire Bešenovo, Malu Remetu, Jazak i Vrdnik. Ovo je jedan deo od manastirske transverzale, znači ovo je 4. deo, još nam preostaje 5. deo, to ćemo krajem meseca. Mislim da su ljudi zadovoljni, obišli su manastire koje do sad još verovatno nisu ni videli. Krenuli smo od Jabuke, posjetili tamo spomenik 8. Vojvođanskoj brigadi, spustili se dole do Bešenova, potom smo od Bešenova išli do spomenika Pinkiju, odatle smo otišli do Jaska, do izvora Jazak vode, prešli 16 km,